ostavila da bi gledalci videli kako izgleda novi magazin na kioscima u foliji, ali ono što je, dakle, naslovna strana koju će se vi zapamtiti, u to sam sigurna, Vlastimir Đuza Stojiljković na naslovnoj strani, večito mlad. Svako da se složi i svaki Beograđanin će da se složi sa tom vašom konstatacijom. Ali šta je sporno da kada imamo neko pitanje koje je sporno da se oko njega slažu i vlada, odnosno i pozicija i opozicija, šta je sporno da kada imamo neko... Gospodin Dušan Janić, šef Centra za etničke odnose foruma, upravo je rekao da će biti Brisel 2. Pokušavaju da spreče masovne ulaske. Međutim, kad se na graničnoj liniji ili u blizini granične linije pojave lica koja su... Inspektori za strance bi on trebali da razgovaraju sa takvim licima i da ukoliko je ono iz Sirije, iz ratnog područja, sami mu izdaju poslu. Prvo je svima nama jasno šta je to, ali suštinski se u našem organizmu dešava šta? Kakav je to proces? Prva stvar... Mislim, nije da ne idete. Da. Nije da ne idete muzički, da ne mogu ljudi da vas poje, ali je interesantno videti vas. Hoćeš ti da kažeš? Pa Mile, ti smo kolekventa, daći pravi reč. Hvala za sve ovo. I kažem, kroz sve ove koncerte promotivne koje sviramo po Srbiji... Koncert, to je, čini mi se, svima vama najveći izazov. Da nekoliko puta već bio ovde Stevan Nedeljković, dao je krv. Dobro jutro, dobrodošli. Recite, koji ste put vi ovde? Pa ja ne brojim, verujte mi, meni je... Ne znam koji put. Koji put? Dođu da daju da ništa nije strašno, a u datim trenucima nekome je vrlo, vrlo potrebno da bi ostao živ i šta da. I meni je drago što sam u Pinku, Pink je moja omiljena televizija koju gledam, što kaže neprekidno. Informacije, to je za uzvrat su mi pomogli u mom radu, u snimanju tih mojih pesama i čak 3 spota sam uradio sa njima. A kako si ti do tog momenta doživljavao muziku kao nešto? Zato što kada imate neke godine karijere iza sebe, imate tolike nagrade iza sebe, vole vas ljudi, vole to što radite, ne samo publika, već i kolege i kritičari i nekako kada napravite, zaokružite neki krug u životu od te želje da želite da budete nešto, pa do toga da ste priznati u svom... Nije bila sigurna da li je pravi moment. Koliko god godine prolazile, nekako mi se čini da je ona sve veći i veći razlog za strah i to nepoverenje imala prema ljudima koji su dolazili u njeno okruženje. Upravo tako. Mislim da je Nadin cilj što se tiče Jovanke i cele te priče da se sazna istina. I ovde zaista imamo jednog svedoka koji je bio svakodnevno sa Titom i Jovankom, koji je živao taj običan neki život. Kao sa Titom ili sa tim nekim čovekom za koga se pričalo da je Tito? Sa Titom koji je njoj bio kao otac i koga je ona upoznala kad je bila mala devojčica, jer i ona i njena sestra Zora su u ratu ostale bez oca, ostale su siročad, završile su logoru za decu, znači u tim dečjim domovima, u dva različita dečja doma. Jovanka ih je našla posle rata, dovela ih kod sebe i tu ima i ta dirljiva priča kad im ona saopštava da suda je za Tita i taj njihov šok, neverica i plač, jer su mislile da to znači da će ih ponovo vratiti u dom, pa taj prvi susret sa Titom, pa taj